Nauka neprekidno menja svet. Mi te promene razumemo. Najinteresantnije naučne teme, aktuelna otkrića, stručni sagovornici. Od nanotehnologija do misterija kosmosa, od tajni neurona do veštačke inteligencije. Znanje je jedina sigurnost koju vam niko ne može oduzeti. Na tom putu RTS Lab je vaše mesto susreta s najboljim naučnim programom. RTS Lab, četvrtkom u 10 na drugom.